Dobrodošli na koncept Zontesa 552. Trenutno predamnom, upečatljiva boja, žuta boja. Dakle, ovo su sve, neću da kažem makete, odnosno izložbeni modeli, ne znači da će ovako da bude i na kraju u fabrici, ali ajmo da vidimo o čemu se zapravo radi sa ovim konceptom 552. Imamo 178 kg težine, modela spremnog za vožnju. 14,5 litara rezervoara, 531 kubnih santimetra, zapremine agregata sa 56 Nm obrtnog momenta. Izuzetno jako, petestica napred-nazad, prosječna potrošnja, fabrika pretpostavlja da će biti 4,3 litra. Ili pretpostavlja, ili su testiranja već urađena, ali ajmo da pogledamo malo o čemu se ovde radi. Dakle, ako poredimo razmak između točkova ovog H modela i odnosno K modela, ovde je malo manji. Dakle, ovo je malo više napravljeno kao neki Street Fighter, koji ima duple diskove, koje trenutno potpisuje Zontes i koji dolazi sa Michelin pneumaticima. Dakle, vrlo interesantno. Napred imamo ove sportske retrovizore i ekran koji nije toliko širok i nije toliko širok i veliki kao i kod njegovih, ajde da kažem, braće blizanaca S i Z modela, ali raduje nas što ovo se izgleda lepo, dakle plastika nije suva, ima detalje i ljubitelji T-Maxa će reći Zontes je ukrao upravljač, odnosno stil od T-Maxa. Dakle, dolazi u punoj opremi kao i S model i kao onaj tamo, ako se ne varam, T. Cruise kontrola, grejači ručica, električno podesivi vetrovran, mnogo komandi na samom upravljaču, sedište koje se greje i svemu tome slično, a opet rezervoar koji nije toliko veliki. Što se tiče samih komandi, da li ovde nešto radi, ne radi, model izgleda zaključan i to je jednostavno tako. A ono što je zanimljivo, a to je ovo. Dakle, imamo nešto što je u stvari regularan skuter, kao i do sada što smo videli. Pretpostavljam da je kaiš u pitanju i jedno zanimljivo rešenje koje imaju ovi modeli, a to je sledeće. Pogledajte recimo gde se nalazi mašina. Mašina se nalazi na zadnjem delu, dakle težina u ovom slučaju, ako mi sada pretpostavljamo, težina se nalazi na zadnjem delu ovog skutera, odnosno modela, što možda na prvu loptu nama ovako može se činiti kao da balans na ovom modelu može biti malo i izazovan. Sad, opet ovo nije završna reč, ovo je samo predstava, do proizvodnje ima sigurno još, reći ću, bar još jedno 7, 8 ili 9 meseci, tako da bit će vrlo zanimljivo da vidimo kakva će finalni raspored masa na ovoj seriji biti kada to sve bude i finalno. Što se tiče auspuha, dakle onaj auspuh koji karakteriše ovu 368 seriju, u ovom slučaju 552, potkosne podnice koje podsjećaju na E model i jednostavno ceo ovaj stil ovog modela je interesantan sa ladicama, koje nisu velike, što je i razumljivo, jer ovo je ipak napravljen model da bude, neću da kažem ulični borac, ulična ubica, ali nešto vrlo zanimljivo, jako interesantno. Sad, ovde postoje 3 različite modela. Dakle, ovo je H model, tu je i Raid Vidalex, tu je Z model, dakle, identično, sa malo većim osavinskim razmakom, ovo ostalo i sa malo većim pretljažnikom. Ovo je sada zanimljivo. Na ovom modelu, Z modelu, nije predstavljena ukupna masa vozila. Dakle, tu već možemo da slutimo da fabrika možda ima pomalo izazova da izmeri model, da vidi kako će se masa distribuirati i kako će to sve na kraju izgledati, jer sad ćete pogledati taj zadnji deo celog ovog modela, koji zaista izgleda prelepo. Sedište
je plastično, dakle radi se trenutno možda i o maketi, a možda i ne, ili jednostavno modelu koji nije završen. Lepe podnice, deluje lepo i komotno, ali opet i u ovom slučaju pogledajte gde se u stvari nalazi ceo pogon, dakle nalazi se pozadi, svetlosna grupa izgleda lepo, široko, možda čak i jedinstveno, ne liči mi previše na E seriju, kamera pozadi tu je, zadnja vilica i opet ono o čemu smo pričali, raspored masa koji za sada izgleda vrlo zanimljivo. Zašto je to tako? Najverovatnije u razgovoru sa Aleksom zaključili smo da je mnogo jeftinije staviti celu mašinu na ovaj način, ovako, nego staviti je u srce rama na sredinu, što opet može i da znači da ovi modeli prema mojim pretpostavkama ne bi trebalo da budu više od 8.500 evra. To je neka moja pretpostavka, snosim odgovoran za sve svoje informacije. Tako da to može biti vrlo zanimljivo. Nešto opet, vrlo zanimljivo. Bolje da ćutim, da ne kvarim Sneška velike ladice, ali ovdje imamo ovaj deo praktično vrlo duboko. Dakle, ovo nije konačan proizvod, neke stvari će biti drugačije, vrlo opet duboko kao kod K i kod E serije. Upravljač i cela maska koji izgledaju zaista super, široki vetrobran, pretpostavljam da je jako zgodan za, neću da kažem za turiranje, ali za daleke puteve. Opet dolazi sa punim paketom opreme. Verujem da će imati grejače sedišta, pored svega toga, i da bi tu trebalo da bude nekih 50 konja, ako ne i malo više. Što se tiče trećeg modela, S modela, dakle, isto ne postoji neka ukupna masa koja je za njega projektovana, opet iz sličnih razloga. Maska i njegov dizajn se opet malo i razlikuje od onog prethodnog. Svakako da mora da se dođe sa duplim diskovima, nešto što je i za očekivati. Svakako je da izgleda impresivno, opet ovde mesta će biti i za visoke vozače. Opet sedište je plastično, ne možemo sedeti na njemu, ali ako pravimo neku pretpostavku, evo tu su meni kukovi negde ovde, do samog naslona za noge, ovde će biti dosta mesta. Malo drugačiji stil maske, široka maska kao na E modelu i opet isti onaj upravljač koji krasi ovu braću. 17 litara rezervoar, trebalo bi da pruži veliku autonomiju, zadnja vilica opet. Podsjećao na klasičan skuter, ali opet je to malo drugačije. Isto kao i kod drugih modela. Da, teško je prognozirati. Inače, ovako nešto slično ima ADX 125. Hajde da kažemo, donekle. Ali opet za jednu ovakvu mašinu, ukoliko bude težila više od 210 kila, ta masa možda može biti pomalo izazov. Ajmo da vidimo šta će još jedna fabrika da kaže, to sam već ponovio. Neka im je sa srećom. Moja neka pretpostavka da ovi modeli bi se možda mogli naći kod nas u salonima 2027. godine. To je opet moja pretpostavka. Ne pričam u ime autoprometa, nego u svoje. Zaista velika borba na tržištu nas očekuje. To je to. Dame i gospodo, 552 serija.